Definitivno da je depresija jedna od vodećih bolesti 21. veka. Depresija se javlja i kod mladih, pa je danas moj gost Radmila Grujičić, psiholog iz Jagodine. Radmila, dobar dan. Dobar dan. Recite mi, da li je to tačno da je to jedna od vodećih bolesti i koliko je rasprostranjena kod mladih? Jeste, kad govorimo o poremećima, psihičkim poremećima kod mladih, možemo da kažemo da je možda na prvom mestu anksioznost, a odmah potom, znači neka anksioznost koja duže traje, svakako uvodi mlade ljude u depresivnost. Tako da je depresivnost takođe vrlo čest poremećaj. Osim anksioznosti i depresivnosti, od poremećaja koji su vrlo česti i zbog kojih se mladi ljudi javljaju za pomoć, su bolesti zavisnosti, psihosomatske problemi, razne fobije, strahovi, poremeće ishrane, bulimija, anoreksija, to su uglavnom poremeći zbog kojih se mladi ljudi javljaju za pomoć. Vi ste psiholog ovde u Jagodini, radite sa mladim ljudima. Kako izgleda jedan njihov dolazak ovde? Šta je u stvari uzrok te njihove ili depresije ili anksioznosti ili bilo čega, zbog čega vam se oni javljaju? Uzroci su razni ili raznovrsni, od nekih problema u porodici, znači gde mladi ljudi u stvari problem nose ili razvijaju simptomatologiju zbog toga što postoji neka patološka ili nenormalna atmosfera koja u porodici postoji, pa se ona manifestuje kod mladog čoveka i oni dolaze ili zbog nekih takvih problema ili zbog problema sa nekim ljudima u svom okruženju, da li je to škola, da li su to neki partnerski odnosi kod nekih starijih, da kažem, a opet mladih ljudi, tako da su uglavnom to uzroci njihove depresivne reakcije. Dolazimo do porodice. Nekada se desi da dete nije krivo zbog svog poremećaja u psihi, koliko je kriva porodica. Koliko je ona spremna da dođe kod vas i da razgovara, jer pretpostavljam da vi razgovarate prvo sa detetom, pa ako treba zovete i roditelje, jer u principu oni su ti koji moraju da budu upoznati. Psiholozi ne koriste izraz kriv, da je neko kriv, jer niko ne radi ništa namerno. Polazimo od toga da i, odnosno tu reč kriv prevodimo sa odgovoran, tako da ako se bavimo pitanjem koliko je porodica odgovorna za problem koji ima dete, i koliko odgovornost nosi, pa svakako ima veliku odgovornost. Ono što je stvar, rekla bih, i logike i zdravog razuma, a i stav naše, moje struke, jeste da je dete samo posledica nekih poremećenih odnosa i da je dete neko ko je, kako bih rekla, neko ko bi trebalo da bude zaštićen, jer su roditelji ti koji su stari, imaju to životno iskustvo, imaju tu, da kažem, i pamet i razum da i trebalo bi da zaštite dete. E sad, koliko su spremni na saradnju, to je vrlo, kako bih rekla, lična stvar. Često se deklarišu da jesu, ali kad roditelje zovemo i kad tražimo od njih neku promenu u ponašanju, uglavnom to ide mnogo teže nego što je samo dete spremno. Znači, da jasnije kažem, deca su mnogo prilagodljivija i lakše se menjaju nego što se menjaju odrasli. Kada dete dođe kod vas kao psihologa, koliko je spremno da razgovara sa vama, da se otvori i da kaže sve svoje probleme, psihičke prirode? Jeste, deca su vrlo spremna, vrlo otvorena, vrlo rado prihvataju podršku i saradnju sa psihologom. Moram priznati da su takođe, kad imaju neki problem, vrlo spremni da rade zaista na tome da se problem reši. I što se tiče saradnje sa mladim ljudima, ja sam više nego zadovoljna. Da li, po vašem mišljenju, ima više poremećaja u psihi na osnovu vašeg radnog iskustva kod dece koje su lošijeg socijalnog statusa ili kod ljudi koji su visoko obrazovani, ili je to podjednako? Pa ja ne bih pravila tu vrstu podele, zaista, zato što mislim da neki socijalni status u svojoj bazi nema tu težinu da u tom smislu utiče na poremećaje. Ne bih tako karakterisala. Mislim da na poremećaj na prvom mestu utiče genetika, a onda i neka ta socijalno okruženje i ti modeli koje roditelji predstavljaju detetu. Tako da u tom smislu ima tu... Jel možemo to da nazovemo nekim ambicijama neostvarenim kod roditelja koje oni projektuju na dete? Sigurno. Između ostalog, sigurno i to. Sigurno i to. Ono što mi se čini jako važno jeste ona rečenica koja kaže: ukoliko želimo da menjamo druge, moramo prvo da menjamo sebe. Mislim da je to jako važno, tako da svako od nas
da li iz pozicije roditelja ili iz pozicije nekog prijatelja, ako već imamo preko puta nekog gde vidimo da je postoji problem, neophodno je da razmislimo o tome kakva naša promena, kako naša promena može da utiče u nekom pozitivnom smislu na promenu tog nekog preko puta nas, a posebno kad smo roditelji. Ako se ne leči psihički poremećaj kod dece, ako se ne leči depresija, šta može da dođe kao sledeća faza? Jeste, to je jako važno pitanje. Mislim da je najvažnije, to često ponavljam, mislim da je jako važno da deca imaju dobru komunikaciju s roditeljima. Kad kažem dobru komunikaciju, pre svega mislim jednu spontanu, iskrenu i na otvoren odnos između roditelja i deteta. Zašto je to važno? Zato što bi roditelj trebalo da prvi čuje ako dete ima neki problem. Takođe mislim da je jako važno da roditelj ne zatvara oči, iako je sigurno svakom roditelju neprijatno da se suočava sa nekom poteškoćom kod svog deteta. Takođe je poznato da svaka teškoća kod deteta izaziva osjećanje krivice kod samog roditelja, te se on onda pitanje je kako se on nosi sa tim osjećanjem krivice. Međutim, apelujem na to da roditelj bude svestan da je važno da reaguje ukoliko dete ima problem, u smislu da mu pruži pravu podršku i pomoć. Nekad je dovoljno da i sam roditelj može da pomogne detetu da razreši problem i uglavnom verujem da u najvećem procentu roditelji to i rade. Međutim, ponekad kad neki problem ima dublje korene ili duže traje ili je intenzivniji ili prosto dete reaguje na taj način da se teško nosi s nekim problemom, vrlo je važno da roditelji ne zatvaraju oči pred takvom činjenicom, nego da naravno potraže pomoć stručnih lica, na prvo mesto psihologa. A onda ukoliko nekad su dovoljni samo razgovori, kad kažem samo razgovori, mislim na tu psihoterapiju i savjetovanje koje psiholog može da pruži. Ukoliko to nije dovoljno, ukoliko su simptomi intenzivni i značajno ometaju funkcionisanje deteta, onda je neophodno da se uključi i dečiji psihijatar ili psihijatar u zavisnosti od godina koje ima, da kažem, dete ili ta osoba koja se javlja za pomoć. I neophodno je da se uključe nekad i lekovi. To nije uopšte strašno, naprotiv, lekovi se uključuju da bi nekom bilo lakše i bolje, a ne da bi on dodatno bio opterećen time. Ono što bih takođe naglasila jeste da lekovi jako značajno pomažu u ozdravljenju, nekad ne mogu da budu apsolutna garancija da će nekom da bude bolje samo zato što je popio lek. Znači, neophodno je da čovek prihvati odgovornost za tu situaciju u kojoj se nalazi i da uloži jedan napor svestan i napor iz sebe da mu bude bolje. Prosto da čovjek bude spreman, ili dete svejedno, za promenu koja bi trebalo da se desi da mu donese ozdravljenje. Prema vašem iskustvu, da li je nekada bilo više psihičkih poremeća, da li ih ima više sada? Rekli ste da se starosna granica pomera na dole, na žalost. Jeste. Ne bih rekla da ima više, ali ono što bih, čini mi se, smela da kažem i mislim da mogu da kažem, a to je da su ljudi, čini mi se, sve više svesniji tog nekog svog mentalnog zdravlja i mislim da sve više ljudi slobodnije govore o tome da traže pomoć psihologa, psihoterapeuta, da rade na sebi. Mislim da se značajno društvena klima menja u tom pravcu. Mislim da je sve manje sramota da kažu ljudi da idu kod psihologa i takođe to ne znači ako neko traži savet, razgovor sa psihologom, prosto neku konsultaciju, ne znači da je čovek lud, nego upravo znači da hoće da čuje nečije mišljenje i da bude najmudriji u odnosu na to kako vodi svoj život. Tako da u tom smislu rekla bih da otud i ta pojava da se sve više javljaju ljudi koji su i life coachevi i psihoterapeuti i dobro, psiholog je već neko koji je završio fakultet, ali ima mnogo edukacija raznih i mnogo kurseva koji obučavaju ljude da mogu da budu od pomoći. Mislim da je važno da čovek sam proceni kod koga će da potraži pomoć, od koga će da potraži pomoć. Takođe je važno ne samo da li je neko stručan u svom poslu, jako je važno da li mu i neko kao ličnost prosto odgovara i leži za neku saradnju. Jer je važno da kad pričamo o svojim problemima imamo osjećanje podrške, imamo osjećanje poverenja koje dobijamo od terapeuta sa kojim radimo ili od stručnjaka sa kojim radimo, tako da je važno da ljudi budu ojačani, osnaženi u tom smislu da mogu da biraju i da treba da biraju. Ja vam se, Radmila, zahvaljujem. Nadam se, poštovani gledoci, da
smo vam malo pomogli, da ukoliko imate neke dileme, nije sramota otići kod psihologa, psihijatra. Na zapadu je to sasvim normalno, svako čak ima i svog ličnog. Toliko za uključenje iz Jagodine na temu psihičkih poremećaja kod mladih. Tanja Mitrović za Kopernikus televiziju.